I pozdrav svima frendovi, i danas ću vam pokazati kako skinuti i instalirati Steam. Znači, evo idete na ovaj link će biti u deskripciji, samo idete malo s točkićem na dole i vidjet ćete ovaj link u deskripciji. Znači uđete tu i kliknete install Steam now. Evo vidjet će me zove, puno pozdrav za njega, ali mu se sada ne mogu javiti. Znači, evo, sada se skinuo, idete tu. Naravno, subscribeujte njegov video i link će biti u deskripciji, naravno da ga subscribeujte. Sam rekao video, ne znam šta sam rekao, subscribeujte se na njegov kanal, ne na video. Čini mi se da sam rekao video. Znači idete ovdje next, accept, ovo štiklirate, znači pročitajte ovo ako hoćete, pa štiklirate isto ako hoćete, znači idete onda next, izaberete jezik, ja ću engleski next, gdje će vam se instalirati, meni se već instalirao pa neću opet instaliravati, ne znam. I neću kliknuti X, znači evo ja, laka instalacija, samo next i idete, kada vam se to lepo instalira i kada vam se updateuje, idete na ovaj, da napravite nalog, imate kao kreate gore, nalog, kliknete tu i onda napišete ime, lozinku mora malo bude duža, idete next i samo napravite. I znači evo kako će izgledati to. Ja isto ne znam s ovim Steamovima, znam Nemanja je skinuo ovo i Vića i Gavrilo, znači ja nemam pojma, ali sam htio, kažu da ima dobre igrice pa sam ga ja skinuo. Znači to je bilo to za ovaj kratak tutorial, izvinite što nisam dugo snimao sam 5. challenge i tako to. I ja mislim da ste uživali i nadam se da sam vam pomogao. I ako vam se svidao ovaj video, lajkujte i subscribeujte. I to je bilo to. A mi se vidimo u nekom narednom, mislim u nekom sljedećem klipu. I ćao.